Imamo vrećicu sa lavandom i sad ćemo je staviti, evo stavit ćemo je tu i rećemo Beliju da pronađe. Prestane lajat, evo ga, idemo, vidi. Beli, ajde nađi vrećicu, ajde pronađi je, Odi tu, vidi Beli, tu dođi. Ajmo, pronađi vrećicu, ajde. Pronađi, ajmo, njuši, traži. Tu dođi, traži ovdje, ajde da ti, tu dođi u ovom dijelu, ajde nađi. Traži. Njuši, traži, ajde njuši, traži. Ajmo. Jesi pronašao? Evo ga, bravo, svaka čast, ajde.